Pozdrav gospodo, ovaj video je posvećen promjeni vlasnika SA pozicije. Zašto smo uveli tu opciju? Ta opcija je uvedena iz jednog prostog razloga. Svi oni koji ne shvataju šta je SA pozicija moraju da pregledaju dosta naših prezentacija da bi videli. Ali ja ću sada pokušati samo na brzinu da vam pretrčim gradivo. U perspektivi imat ćemo ogroman, abnormalno veliki broj stvaranja SA pozicija. Tako da, imamo, pružili smo mogućnost da se vrši i promjena. Zašto? Da neki novi korisnik se pakuje na prvo slobodno mjesto u matrici, ako već postoji neko mjesto koje on želi da kupi ili ti da uđe sa startnim paketom. Zavisnosti da li ta pozicija već ima vrednost ili samo treba da se promeni tako što će se uplatiti startni paket 30 ili 105. Sada vam objasnim, na samom početku sam pričao da će naše pozicije, to jest vaše pozicije ili ti pozicije u kompaniji, imati veliku vrednost, jer mi kasnije u našem sistemu ćemo pustiti berzu pozicija. Kako se vrednost pozicije obračunava i kako se dolazi? Jednostavnom formulom, broj korisnika u matrici puta 50 puta 12. Što znači, ako pozicija sistemska ima dva člana u matrici, ta pozicija bi trebala da vredi 1200 dolara, ali mi kao kompanija se odričemo tog novca, pa tu istu poziciju mu dajemo mogućnost da se promeni sa 30 ili 105. Ali ako već primi trećeg člana, to jest počinje da se popunjava nivo iznad, još jedan nivo iznad, od tog trenutka pozicija počinje da raste vrednost. I od tog trenutka promjena vlasnika pozicije može da se izvrši sa 30 ili 105, ali mora da se i plati vrednost pozicije. Pa ja kada sam pričao kolika će vrednost pozicije biti, mnogi na samom početku su se smijali ili su bili sarkastični itd. itd. I onda vremenom, kada smo dozvolili mogućnost promjena vlasnika SA pozicije, šta se desilo? Svi su na svojim nalozima vidjeli neke pozicije da vrede 1800, neke vrede 2400, neke 3000 itd. itd. Ali, kada su ponudili ljudima određene pozicije, na primjer, da kupe za 1800, oni su odbili što da kupe za 1800 kad mogu se registruje sa 30 ili 105 i da padne na prvo slobodno mjesto. Da, odlično. Ali ova pozicija, to isto morate shvatiti. Punjenje matrice je u početku, kada vam se puni prvi nivo iznad vas, ide jako sporo da vam padne prvi član. Pa onda ide malo brže da vam se popune, da vam se popuni nivo iznad. Pa sve brže i brže ka posljednjem nivou. Poslednji nivo, gde je najveći broj članova jeste, se otprilike za najkraće vreme i popunjava, verovali ili ne. E, pa šta se sad dešava? Da bi vi prošli taj deo gde se jako sporo, a to je prvi, drugi, treći nivo, se ukupno će proći možda godinu, godinu i dva, tri meseca da vam se popuni, vi kupovinom takve pozicije ste preskočili period od godine, dva ili tri meseca još preko. Zato je savjet da takve pozicije dobro kupiti. Ali šta se dešava? Svaki novi član koji upadne u tu matricu, to istoj poziciji, ta pozicija skače vrednost za 600 dolara. E pa sad ljudi razmišljajte o tome. Ja sam u praksi doživio da je korisnik video 1800, nije teo da kupi takvu poziciju, a vrlo brzo posle toga je kupio poziciju od 6000. Zašto? Zato što je ta pozicija za određeni period sa 1800 otišla na 6000. Zašto? Jer su upadali članovi, pozicija je rasla, on je to pratio, gledao i on je u trenutku rekao da, čekaj, ja hoću da kupim. Bolje i sada da kupim, da sam bio pametan da sam kupio sa 1800, sada bi već imao poziciju koja ima ozbiljnu vrednost. Naprimjer, neki korisnici koji su investirali u našu kompaniju kupovinom pozicija na samom početku i plaćali te pozicije 30, 25, 20, 15, 10, 5 ili 1000 dolara, sada im pozicije vrede po 900.000, eventualno i milion. Zašto? Jer su i matrice skoro popunjene. E pa sad pogledajte, neko je uložio 20,
30, 10 hiljada dolara, uopšte nije bitno. Imamo lidere u našoj kompaniji koji su uložili 10 hiljada, a već su iz kompanije povukli 12. Znači, već su u zaradi 2 hiljade, a to je samo u periodu od manje od godinu i po dana. Još jedan podatak, mi zvanično ne radimo još godinu dana. Zvanično godinu dana će nam biti 4. maja, koliko mi se čini, ali nezvanično mi radimo godinu i 4 meseca, ali tako, po prilike. Ili ti 16 meseci. Šta sam teo da vam kažem dalje? Svaki sponzor koji promeni vlasnika SA pozicije ostvaruje zaradu u visini od 10%. Ja sam na početku pričao da model registracije ljudi je spora zarada, ali sigurna i zdrava. Temelji se na zdravim osnovama. I rekao sam, naučite, spoznajte sistem. Jer doći će vreme kada će vam biti omogućena brža zarada. Ta brža zarada vam je već omogućena promenom vlasnika SA pozicije, znači 10%. Još jedan podatak veoma bitan. Lideri koje kompanija procenjuje da su lideri, sada moram da napomenem i ko su lideri, imaju veći procenat u kompaniji. Zašto? Zato što oni to zaslužuju svojim radom. Ja sam rekao, dajte ljudi sebi na maštu. Znači sve što uradite pravilno, dobro, korektno i konkretno, mi znamo da nagradimo. Pa smo u subotu sve naše prve lidere nagradili i svi naši lideri imaju 20% od promjena vlasnika SA pozicije. Svi naši lideri će imati 20% od prve jednokratne uplate za limite akaunta prilikom registracije BA naloga. E pa sad dobro razmislite, da li se vama isplati da budete aktivni u našoj kompaniji, da li nas isplati da naučite i spoznate naš sistem? Evo sad ću da vam napravim odmah poređenje. Naši lideri će zarađivati mesečno, bez matrice, bez sponzorskog bonusa, samo od promjena vlasnika SA i registracije biznis naloga, 20%. A sada ćemo to da preračunamo ciframa. Najmanji limit je 5000 dolara, 20% je 1000 dolara. Prosečna plata na Balkanu, ni u jednoj državi, nije veća od 1000 dolara, pa ni u Sloveniji, što znači da svaki naš lider minimalnim radom, bez ikakvog specijalnog truda, moći će da zaradi više od prosečne mesečne zarade na Balkanu. E pa ja sam zbog toga pričao, dajte sebi na maštu. Svi ti lideri su već pripremili svoje infrastrukture i spremno čekaju puštanje registracije BA naloga. I krenut će da ostvaruju velike zarade. Idemo sada dalje. Mnogi od tih naših lidera se bore i drže prezentacije. Mi smo i kao kompanija omogućili njima, kao liderima, da mogu da naplaćuju te svoje prezentacije. I to pod obavezom da naplaćuju. Da ne drže besplatne prezentacije, nego da naplaćuju ulaz. Pa vam navodim primjer. Ako jedna sala košta 150 dolara, a prima 100 ljudi, to znači da taj korisnik može da naplati 10 dolara ulaz, dobit će za 100 ljudi koji dođu 1000 dolara, platit će salu 150 dolara, a u svoj džep ćete staviti 850. Pored ESA, BA, pod prezentaciji će staviti još veće pare. Nijedna kompanija vam ne pruža takve mogućnosti. Izvolite, gospodo, pa razmislite, da li treba da posećujete pažnju tamo nekom poslu koji radite za 300, 400, 500, 600, 700 eura, ili treba da se skoncentrišete na našu kompaniju i da krenete da radite poput naših lidera. Jedan od lidera, neću mu pominjati ime, svi drugi lideri su to čuli, jedan od lidera je slušao kompaniju od samog početka i postoji prvi dijamant. Njemu ću pomenuti ime, zove se Daniel Krugic. Slušao je pomno, slepo i radio sve što mu je savjetovano i došao je do statusa dijamanta. Drugi lider je rekao na sastanku pred svima, moram da ga citiram, bezobrazno je, ali ja želim da ga citiram. Ovo su njegove reči bile. Pička mi materina kada nisam slušao od početka.
prvih 4 meseca sam pametovao i radio na svoj način i kada sam posle tih 4 meseca presekao sa načinom rada na moj način i počeo da radim kako savjetuje kompanija, ja sam napredovao drastično. Toliko o tome, on sam, ako bude želeo da se oglasi kada ovaj video bude objavljen, super, ali ja ne želim da ga citiram zato što je izrekao reči ipak bezobrazne i nekulturne, ali je on divan čovjek, divnu porodicu ima i tako dalje, i jedan ozbiljan lider u našoj kompaniji. ESA pozicije u našoj kompaniji, koje su do 10. nivoa, mi smo predvideli te pozicije, u samom startu sam rekao da smo napravili pozicije koje će finansirati kompaniju. Te pozicije koje smo napravili, napravili smo samo jedan broj, a to je 186 pozicija. I te pozicije nose, imaju username IFIG i broj pozicije. Znači, mesto na koje se ta pozicija nalazi u matrici. Predvideli smo da nam između 300 i 800 takvih pozicija treba. Ali ja sam samo napravio 186 registracija. Zašto? Zato što sam unapred znao da će biti u matrici vrlo brzo stvorenih dosta sistemskih pozicija, zato što će ljudi raditi više na kvantitetu, a neće slušati pa da rade na kvalitetu. I to se u praksi pokazalo kao tako. I da je dobra odluka moja bila što nisam odmah napravio taj veliki broj kompanijskih pozicija koje će izdržavati kompaniju, nego sada te iste sistemske koje su se stvorile neradom i sponzora i lidera i tako dalje, te pozicije ćemo prebaciti da budu kompanijske pozicije, i to je već objašnjeno i rečeno. Sve sistemske koje se nalaze do 10. nivou kompanije, kompanija je uzela, i te pozicije će biti usmerene na razvoj kompanije. I finansiranje, normalno, i suporta i širenje po celom svetu. Mi sad u ovom trenutku savjetujemo vam da više bacate akcenat na promjenu vlasnika ESA pozicija. Jer gledajte, dobili smo jedno pitanje vezano za žob. Šta će se desiti sa korisnicima koji u svojoj matrici budu imali samo sistemske pozicije? Znači, te sistemske neće imati svoje šopove, neće raditi, znači oni neće dobijati onaj 1,5% o kojem sam ja pričao. Sad ću da vam kažem prosto, gospodo. To što je napravila kompanija mogućnost da vi zarađujete od tuđeg rada, zarađivat će oni koji imaju u matrici ljude koji rade. Oni koji u matrici budu imali ljude koji ne rade, neće zarađivati od tuđeg rada, je li tako? Ali svi vi imate mogućnost da zarađujete od svog rada. Vaš rad je na prvom mjestu i od procenta koji bude kompanija ili ti vlasnik proizvoda, to jest proizvođač određenog proizvoda, koji procenat bude dozvolio i dao onome koji izvrši prodaju njegovog proizvoda, vi od tog dela dobijate 75% ako se taj proizvod proda preko vašeg šopa. Zašto imate potrebu da razmišljate o zaradi od tuđeg rada, kada imate mogućnost da jednostavno mnogo više novca zaradite od svog rada? Tako je i napravljen sistem. Jer to, da li će vam biti sve sistemski iznad vas u matrici, ja mogu da vam navedem primjer da mogu da vam budu postojeći članovi, lezi lebovići koji ništa neće raditi. Tako da, koja je razlika? Nikakva. Ali, mi pravimo jedan poseban način i model gde će i sistemske imati svoje šopove i ostvarivati zaradu. E, vidite, ali to neću pustiti odmah. Ne, naprotiv, nego ću vas pokušati da primoram da se svi trudite i radite za vaše, ne za naše dobro, jer to, ljudi, najbitniju stvar koju morate da shvatite. U našoj kompaniji mi zarađujemo od neradnika, a radnici veći deo novca uzimaju za sebe. Znači, to treba samo da shvatite i da skapirate. Što više radite, više novca ide vama. Što manje radite, više ide kompanija. E, sad, nadam se da ste razumeli i da na ta pitanja ste dobili odgovore kako će zarađivati ljudi
od sistemskih pozicija po pitanju šopa. Nikako. Do trenutka dok ne budemo želi da pustimo da i šopovi funkcionišu na sistemskim pozicijama. Imamo model napravljen za to, ali ja ne želim da ga pustim u samom startu. Zašto? Nije mi cilj da stvaram od vas neradnike, nego mi je cilj da stvaram radnike. E, kada budem imao veći broj radnika od neradnika, onda ću da vidim da li ćemo to pustiti i da li ćemo ikada to pustiti. To je velik znak pitanja. Dajte sebi na mašu. Toliko za ovaj deo po pitanju promjena vlasnika i sa pozicijom.